Oseća se predpraznična atmosfera u Pirotu. Za najluđu noć spremni su gosti iz drugih gradova Srbije, ali i gosti iz susedne Bugarske koji godinama unazad tradicionalno novu godinu dočekuju u Pirotu. Rezervacije moraju biti urađene na vreme jer se traži uvek krevet više. Prema podacima turističke organizacije Pirot od 1150 smeštajnih kapaciteta, 600 je u domaćoj radinosti dok je preostalih 550 u hotelima, garnih hotelima, pansionima, prenoćištima, stan na dan tu su nam prvi komšije, ko će kod koga, ako ne komšija, kod svoga. Znači, zaista, jako veliki broj ljudi dolazi iz Bugarske. Naravno, ima iz unutrašnjosti, iz Srbije, naravno, tu su i naši gosti, odnosno, naši ljudi koji su u dijaspori. I, naravno, tu su i zemlje u okruženju. Zaista, mi važimo za jednu destinaciju koja je gastronomska, gde može dobro čovek da jede i da se provede, a naravno i da obiđe neke prirodne lepote. U turističkoj organizaciji očekuju rekordan broj noćenja u ovoj godini. Tokom cele prošle godine Pirot i okolinu posetilo je više od 55.000 turista, dok je do oktobra ove godine 65.000 turista želelo da prenoći u našem kraju. Rezervisano je gotovo sve kafane, restorani i kafići. Hotela na luksu u centru Pirota već drugu godinu zaredom u oči nove godine popunjavaju gosti iz Bugarske. Ove godine 90% gostiju odseda u ovom hotelu od 30. decembra do 2. januara. Mi raspolažemo sa 56 soba i 4 apartmana, a većinu smeštenih kapaciteta su rezervisali gosti iz Bugarske, a, preko agencije sa kojom već uspešno sarađujemo a, već drugu godinu, imamo i tendencije i za narednu godinu. Počeši od sutra, biće organizovan kod nas u konferencijskoj sali a, šahovski turnir. A, pa, učesnici tog turnira su rezervisali nekoliko soba, a, nekoliko soba, A, su na raspolaganju iza naše stalne goste, to je goste koji su ovde preko cele godine ili na neki duži vremenski period, e, ostali sad smešteni kapacitet, kapacitet su rezervisali, a, so je rezervisala agencija iz Bugarske, a, što će reći oko, negde oko 100 gostiju. U restoranu Gazela poslednje pripreme za doček. Osim sale za doček nove godine i reprizu, Gazela ima i oko 20 smeštenih kapaciteta raspravate još sredinom decembra. E, Smeštajni kapaciteti planu još u toku leta, uglavnom to budu agencije susedne Bugarske iz glavnog grada Sofije, koji već godinama unazad u svoju e, ponudu, da kažem, uvrštavaju doček u, u, u našem gradu Pirotu. Koliko će ljudi biti za doček u samoj sali? Iz susedne Bugarske naše komšija nekih stotinak i resto će biti naši sugrađeni. Koliki je kapacitet sale? nekih 350 ljudi bi trebalo da bude za sam doček. I u domaćoj radinosti popunjeni kapaciteti. Temački konaci u istoimenom selu za doček nove godine prvi put će ugostiti turiste. Raspolažu sa tri sobe. Popunjeni su svi kapaciteti za nove godine što me to posebno raduje. To su nam prvenci i nadam se da će da taj biznis bude uspešan. Šta sve nudite gostima koji dođu kod vas, da li je to samo prenoćište ili postoji i hrana? E, prenoćište je u prioritetu, po želji ovaj, gostiju možemo i hranu da ponudimo. Jesu li sada rezervisali možda gosti iz Bugarske ili su naši ljudi? Ne, e, gosti su nam iz Beograda, a imamo jedan par iz Pirnata. Kakve su cene? Cene, pa, ja, skrome, jedu 500 do 2000 dinara, zavisi od soba. Kafana Vitina Iža i ove godine otvorila je vrata za goste iz Srbije, ali i Bugarske. Doček je za reprizu imamo ovako nekih do 60 mesta. Struktura gosti imamo mešano, imamo i gosti iz Bugarske i naši pirovićanci. Otprilike nekih pola pola. Kakve su cene, jesu li veće u odnosu na prošlu godinu? Pa trebalo bi da budu veće, ali nisu. Cena, cena je ista kao i prošle godine, doček je repriza doček 60, repriza 35. Opet gledali smo da, da zbog krizi, zbog svega, da ne bude, da ne bude opet abnormalno velika cena. Garni hotel Alma u Pirotu ima 100% popunjene kapacitete za novogodišnje praznike. Prenoćešte nude za 50-ak gostiju koji su svoje rezervacije obezbedili još početkom ove godine. Gostima nude noćenje sa doručkom po standardnim cenama, a uglavnom su gosti iz Bugarske koji će novogodišnju noć provesti u Bianca Events centru, kažu u Garni hotelu Alma. Vlasnici stanova koji ih izdaju na dan nisu želeli pred kamere, ali cene za jedno noćenje su od 35 evra do 80. Oni koji nisu uspeli da kupe kartu za doček u nekom omo dugogostitelskih objekata novu godinu mogu da dočekaju i na trgu u centru Pirota gde nastupa grupa Valentino